Haus. Lieber. Nee. Ha, aber du Napre. Ja. Idemo. Šta se čeka? Ja sam mislio da si stao za gabu. Dobro? Ja jesam. Dobar dan. Ovo je za mene bilo previše. Kako je? Dobro. Koliko smo prešli kilo? Da sam dole bi nikad... Koliko kilo? A gle kameru! A to se vozi, pa kad to i je bicikl. Pa pogled koliki kotač pred njima, pa to i je bicikl. Je. Pa to je bicikl. Ja opet moram pitat, šta ovo znači twin? Da ima dva nečega? Twin, dva jaja. Dva jaja. Ovo znači ima dva jaja. Dva jaja ima. A jedna kobasa, mislim pa gde. Da, šta ne ide skupno. Daj ti se okreni. Daj malo glavu digni. Neću te tužiti. Rudi, daj molim te još jednom reci, šta tebi žena doma radi? Jel hoće? Hoćeš da više ne idem na vožnju? Jel hoće možda? Da. Čekaj da pronađem jednu. Pa si ušao u Sloveniju pa sam... Dobar tek. Da, da. Pa kad si pobrhu. Ljudi, uživajte se. Hvala. Hoćete luka i ćete se ljubiti. A imate luka. Hoćete luka? Hoćemo luka. A ima to jajetu. Ne, danas je subota. Nedeljom piše. Mislim... Šta je to? Vidjamo. Znači morat ćemo i pre granice. Dobro.